Udruženje monstruma. Sali je bio veliko krzneno tufnasto plavo čudovište. Njegov prijatelj Mike bio je međutim potpuno zelen i imao je samo jedno oko. Kao i svim čudovištima, posao im je bio da plaše decu. Svake noći grupa vrhunski obučenih čudovišta ulazila je u dečije sobe kroz čarobna vrata. Plašili su decu, sakupljali i pretvarali njihove vriske u energiju u fabrici javnog preduzeća čudovišta, koja se nalazila u Monstropolisu. Ali vremena su bila teška. Današnja deca, uzdahnuo je direktor Waternus. Više ih ne možeš prepasti kao nekada. Sali je bio najpoznatiji od svih zastrašivača. On i njegov pomoćnik Mike uvek su izazivali najveći strah i vrisak kod dece. Waternus je svima služio za primjer i to je mnogo nerviralo Rendala, jezivo čudovište koje je imalo moć kamuflaže. Rendal nije skrivao ljubomoru i zavist prema Saliju i njegovom prijatelju. Zastrašivači su morali da poštuju mnoga pravila i trebalo je da budu posebno oprezni po povratku sa misije. Čudovišta su bila ubeđena da su deca veoma opasna po njih. Ako bi u Monstropolis doneli neki otrovni predmet, pa čak i jednu jedinu dečiju čarapu, bili bi u gadnoj nevolji. U tom slučaju bi morao da reaguje poseban tim Agencije za otkrivanje dece, AOD. Ne postoji ništa otrovnije, ni smrtonosnije od ljudskog deteta, objasnio im je šef. Čudovišta su pohađala nebrojeno mnogo časova obuke kako ne bi došlo do greške. Međutim, njihov strah od dece, pa nema te obuke koja bi njega mogla da otkloni. Jedne večeri posle posla, Sali je ugledao malo crveno svetlo. Gle, jedna vrata su i dalje bila aktivna. To je bilo čudno. Međutim, nevolja je tek počela. Devojčica je prošla kroz ta vrata, a da niko nije primetio. Obično je bila dodeljena Rendalu, ali ona se uopšte nije plašila Salija i povukla ga je za rep. To ne, kontaminirat će ga! Bez razmišljanja, Sali je odlučio da odvede devojčicu nazad u njenu sobu. Međutim, baš kad se spremao da to uradi, Rendal je prošao kroz čarobna vrata i ponašao se izuzetno sumnjivo. Situacija je bila veoma opasna, pa je Sali odlučio da zgrabi devojčicu i potraži pomoć prijatelja Majka, koji je bio u sred romantične večere sa svojom devojkom Silijom. Sali je u restoranu sve ispričao Majku, koji se izrazito naljutio. Kakva varalica! Hteo je da poveća svoje brojeve! Međutim, u jednom trenutku devojčica se razotkrila. Monstropolis uopšte nije bio spreman za upad deteta i nastao je pravi haos. Alarm je upozorio agente AOD koji su bili zaduženi da spreče ulazak dece u Monstropolis. Možda će zvučati ludo, ali mislim da dete nije opasno, rekao je Sali majku, koji je imao čudovišan strah od kontaminacije. Devojčica je bila tako slatka, a dobila je i nadimak. Sali ju je zvao Bu, po uzviku zastrašivanja. Da, Sali i Bu su postali prijatelji, a čudovišta su je sakrila u kutiji sa hranom i odnela je kući. Zli Rendal je otkrio da su Sali i Mike pronašli Bu i tražio je da mu je predaju. On je bio zadužen za nju, ali Sali mu uopšte nije verovao i bio je u pravu. Otvorili su čarobna vrata kako bi poslali Bu nazad u njen svet. Mike je prvi ušao u njenu sobu i skakao po krevetu kako bi joj dokazao da je sve bilo u redu. Međutim, iznenada ga je uhvatio Rendal, koji ga je pomešao sa Bu. Odveo je Majka u tajno skrovište, gde je napravio čudnovatu mašinu. Mike je u kandžama jezivog Rendala otkrio da je tajanstvena mašina služila da primora decu da vrište mnogo glasnije i jače nego inače. Uvešću velike promene u industriju zastrašivanja, rekao je Rendal. Razotkrio je svoj zli plan da otme Bu i iskoristi je kao zamorče. Međutim, Sali je sve čuo i nije želeo da dozvoli da Bu bude povređena. Sali je prerušio Bu u malo čudovište i uspeo da oslobodi Majka. Zajedno su požurili kod gospodina Waternusa da mu kažu šta su otkrili, ali sačekalo ih je užasno iznenađenje.
Njihov šef je bio deo zavere, u dosluhu sa Rendalom. Kidnapovaću 1000 dece da bih održao ovu kompaniju, uzviknuo je. Zatim je zgrabio Bu i gurnuo Salija i Majka kroz čarobna vrata i oni su se iznenada obreli na dalekim snežnim i vetrovitim Himalajima. Majk je bio besan na Salija. Zbog tebe sam zaglavio u ovoj zaleđenoj bestragiji. Bestragija, uzviknuo je njihov kolega Jeti koji je tamo živeo. A tek da vidiš obližnje selo. Šta? Postojalo je selo? Ima li dece u njemu, upitao je Sali. To je značilo da ima i vrata, pomoću kojih su mogli da se vrate u Monstropolis i spasu Bu. Ali Rendal je bio odlučan da ih zaustavi po svaku cenu. Zatim je usledila uzbudljiva jurnjava kroz čarobna vrata u podrumu fabrike. Kada je Rendal uhvatio Bu, ona se prvi put nije uplašila, već se naljutila i udarila Rendala ne bi li pomogla Saliju. Ona te se više ne plaši, rekao je Sali pobedonosno, a poraženi Rendal nestao je kroz čarobna vrata odakle se više nikada nije vratio. U međuvremenu, dok se igrao sa Bu, Mike je otkrio nešto neverovatno. Gospodin Voternus neslavno je završio. Uhapsila ga je AOD zahvaljujući Roz, koja nije bila obična radnica, već šefica agencije na tajnom zadatku u fabrici. Bu je trebalo da se vrati u svoju sobu, gdje bi njena čarobna vrata bila zauvek uništena. Takva su bila pravila. Hoćete da kažete da je više neću vidjeti? Tužno je upitao Sali, opraštajući se od Bu. Samo trenutak. Mike je otkrio nešto izuzetno dok se igrao sa Bu. Dečiji smeh proizvodio je mnogo više energije od vriska. Sali je postao novi direktor javnog preduzeća čudovišta, gde se sada orio smeh. Međutim, nedostajala mu je Bu. Nije znao da je Mike pronašao sve komadiće Bujinih vrata i da ih je sastavljao deo po deo. Nedostajao je samo jedan delić, koji je bio kod Salija. On ga je priključio ostalima i ponovo se pojavilo crveno svetlo. Vrata su se otvorila. Sada je Bu ponovo mogla da se sretne sa Salijem i da se smeje sa svojim omiljenim čudovištem.